Pa svega što bude stvarno potop što se vidi. Znači, ovo... Ovo je sata, ma da biše... Sa vreme... Najstrašnije je što ovo je del gore, šaht je srpski, malce poveće da zavrne, ovde ka šaht izlivati. Nema, nema, jedna šahta je ovde. A da li imalo nekoja ekipa od... Nema šta, ne. Od opština? Ništa. Ništa. I prošla, i prošli put, bre... I prošli, pa nikad... Pred Bajram, kako meš? Za Bajram, kada je vidio. Ništa ne neka. Bore, broj opštine tamo niko ne sjao. Da, deka ima broj za... Ama ima broj, kontakt broj. Da? Za elementarne pogode, za... Niko ne sjao. Niko ne sjao. Niko, ništa, se oglušio. Znači, i posle toga pah se oglušio. Niko ne dojde da praša. Da reče, čekaj, što je, kako je situacija, što je pričina, ili da kaže, a ne treba nekakva pomoć. Ima, ima luge socijalno, so socijalno što se vrde. Znači, kako to je, sa što, kako ti investira, koja socijalno prima, sad kada grad ide do gradu. Opština to varem dojde i ga sruši samo šupive, toliko. Ovo je najgolim problem od zgora. Sve ovo je prazen prostor, cela voda sve ovo voda leže ovo. Site što ne ga sruši ovdje kad ti je... Ti je ne brane od voda? Da. Ti je ne brane od voda tu? To, to je, ne brane se malce, koliko toku, ono je.